kažite za klasičnog Beograđanina, a pošto sam i ja Beograđanka, ja mnogo volim da slušam o svom gradu i u današnje vreme, a i u to neko prošlo, starije vreme. A malo pre ste pomenuli kako ste svi nekako zajedno pobegli iz Beograda. I mene baš zanima zbog čega. Ha, svako je pobegao iz nekog svog razloga. Da se sklonimo iz one gužve, da se sklonimo od Beograda koji više nije Beograd. Neko je pobegao i radi bolesti, neko je došao da traži mir, tišinu. Ali fakat, eto, našli smo se igrom slučaja svi mi koji smo se znali i godinama, pa smo se našli na jednoj livadi ove poviše. A cela priča je da sad ovo spomenem izjavu Preleta pokojnog koji je izjavio u jednom momentu dok su svi osvajali, dok smo mi osvajali svet, drugi osvojiši naš Beograd. Tako da je Beograd izgubio više svoju dušu, možda je napravio neku novu priču, možda gde se mi ne snalazimo i više ga ne razumemo. Izgubile su se i stare kafane i stara priča beogradska. A i umatorili. A i mi smo normalno umatorili. Ne postoje više diskoteke kao što su postojale. Cepelin, Aquarius, kod tebe, kako se, Luv, Resnik, postoje sad neki splavovi, postoje neka druga priča gde neki se nalaze, mi se tu prosto nismo našli, ali eto, našli smo se na ovoj Ljušinoj livadi, koja je urbana livada. A kažite mi, spominjete tu neke diskoteke koje su bile tu u vaše vreme i spominjete klubove i splavove koji su danas. Šta to fali današnjim splavovima, pošto su i oni na neki način jedan od predstavnika Beograda, znam svaki stranac koji dođe spomene neki splav. Šta to fali današnjim splavovima, šta su to imali te nekadašnji diskoteke i ti nekadašnji klubovi o kojima vi pričate? A nemaju današnji splavovi? Nemaju dušu. Pa, da. Nikako. Dušu nemaju. Da li je ta duša, da li je to neki atmosfera je bila, tu smo se svi nalazili iz svih raznih krajeva Beograda, ali svi smo se znali, svi smo se rukovali, svi smo se pozdravljali. Nikad tu nije bili i poštovali, upravo to je najbitnija stvar. Retko kad je dolazilo do nekih konflikta, kad si izađe iz tog kluba tadašnje diskoteke, mislim onda na ulici je druga priča, u samom tom lokalu nekad nije bilo ovih mobilnih telefona i da, Facebooka, Instagrama. Nismo cuckali po telefonima, nego smo se družili jedno virtualni prijatelji. 3000 prijatelja virtualni, mi smo išli od kuće do kuće, zvali drugare da izađu, dva, tri prijatelja. Vozili smo motore, za devojke smo se borili. Borili smo se za devojke. Tako je. Znači za devojke smo borili da damo sve. A i kad se priđe devojci, neku mangusku i baratsku neku priču, beogradsku. Sa asfalta koju nema niko sebi Beograđani. I imali smo neki mnogo lepši život nego što je ovo danas. Telefoni, zovete se. Ima jedna. A mislite li da možda nema toga, da nema uticaja to što ste vi možda samo bili tada mladi? A što... Naravno da ima i to, ali ti gajem, znaš, nekad kad prođe devojka u majici, joj se nije videlo sve, ali u stvari je bila mnogo veća dama nego ove što idu sada gole. Sve to imalo svoju neku dušu, nekad s kadarlijom kad ideš, žene su nosile šešire, bilo je Ljubim ruke, Hadži Kostićka, znaš kako je bilo. I to je nekako imalo svoju dušu. Ti sad nekod da odeš, muzika je bila drugačija i muzika se slušala ta neka starogradska i pokušavaju prava neka narodna. Veliki grad Beograd je najveći grad na svetu. Tako je. A ovo je danas sve nešto na pustinu, priču. E, sad je postoji najveće selo. Ja sam igrao slučaj ono proživio svoju mladost u 80-ih godina
kad se pojavio neki novi talas, kad su se pojavile grupe kao Električni orgazam, Idoli, Bezobrazno zeleno, Šarlo. I to je, to je EKV. Tako lepo vrijeme, EKV, no, o, kako je njih, da. Milan Magib. Milan Magib, Negib. Lepo. To je, to je tako jedno lepo bilo vreme koje mi nismo bili svesni da, da proživljavamo i da doživljavamo tu celu priču, nego smo uvek ono s otvorenim nekim očima gledali taj neki New York, London, a fakat se bolje živelo kod nas ovde u Beogradu i bolje se zezalo i bolje smo se provodili nego bilo ko i bilo gde. A to nismo znali da cenimo i nismo znali da poštujemo, nego odlazeći u tom momentu, odlazeći bilo gde, onda, onda smo se vraćali i kapirali smo da, da mi imamo mnogo zdraviju priču, mnogo lepšu priču. I, a bilo je sve usporenije i sve lepše. I bez neke velike love, bez neke velike ono... Ko nije rođen u Beogradu, pa tri tački. Mi smo nešto načuli da ste vi držali neke lokale po Beogradu. Jeste, i mene zanima malo više o tome. I u Češkoj, u stvari Čekoslovačkoj u to vreme. Da, pa ne i to neke čuvene zapravo beogradske da, lokale. Da. Pa dobro, ono, ono vreme kad se lokal otvori, on je bio interesantan možda mesec, dva dana. Onda se otvori neki novi gde se cela ekipa prebacuje u taj novi lokal. I to su sve lokali trajali, interesantni lokali su to trajali tako po par meseci. Igro slučaj držao sam, ono, ne zato što nije mi to bilo osnovno neko zanimanje, nego eto, ono, otvarali smo ono restorane da bi tu provodili neko naše slobodno vreme i gde bismo se, i gde smo se družili, onako isto sad ovo kao što se družimo kod Juše. Igrom slučaja to su bili neki noćni lokali gde se svirao lepo neka muzika, neki džez. Eto, imao sam tu neku priliku da otvorim ono džez klub na Novom Beogradu, Cinema Cafe, koji je jedini lokal bio u ono vreme gde, gde se cijela gradska ekipa gde prelazila most i dolazila u neki jazz klub koji je bio u nekom Novom Beogradu, u bioskopu u Jugoslaviji, koji je sjajan prostor bio. Tu smo organizovali koncerti i Baby Doll i jazz, svih jazz muzičara tadašnjih grada Beograda. Otvarali smo neke izložbe. To je bio multimedijalni neki prostor. Gde, pokušavali smo nešto da napravimo. Imali smo ono vreme BIM projektor 88. godine gde je to bilo ono, wow. Ekran je bio neki 2 ili 4,5 metra u digonali. 4,5. Gledala se, tad je zvezda ono išla, osvajala Evropu i svet, nažalost nije Partizan, ali Zvezda je to pokorila i Evropu i svet. Da, neko od naših. I dolazili su, gledali su Darka Pačeva u prirodnoj veličini. Dobro, Darka nije bio problem gledati. Da, on je skraćen bio, pa dobro, ali bi je stao, ali bi je stao u ekran. Da, da, nije mu trebala dijagonala. Nije mu trebala dijagonala. Darko. Šta je Beograd danas? Pa, za nas, selo, za nas, ja imam običaj da kažem za nas matore muflone, Beograd nije više ono što je bio. Šabani. Nestale su naše kafane, eto, održao se taj Kalinić, restoran Kalinić. Dva lista duvana, ne postoji više. Dva, tri lista duvana, ne postoji Vltava, ne postoji Trandafilovića, priča se za neke kafane iz mog nekog kraja. To je, a da li mislite da je problematika zapravo samo u tim kafanama koje se više... Pa jest. To mi je najveće i najbitnija stvar, pošto sam ja kafanski čovjek. Jest. I volim kafanu. Jeste, nema duše više. Ne mogu da kažem, volim kafanu. Tu je zapravo i ležala duša Beograda. Gde je Zara duše? Priče, nema, dare, nema, duše, dare, nema, ostala. Nema. Nema. Ostala kod vas Jahorina, Jahor to više. Nema više to. Jahorinu, sadrže neki ljudi koji nemaju veze s Beogradom i s Jahorinom. A sve je počelo da bude brzo. A počelo je brzo da bude, da.
to je najbitnije za sad. Ali Juliš rekla, ili, ne ili, nego mi smo ostarili, znači naša motorika je već malo pala, ali sa našom motorikom, našoj motorici više su ležale te kafane u kojem smo odrasli kao mladi. Ništa nije ostarilo. Pričali smo o starom Beogradu. Mene zanima, pošto evo sada i u klubovima dolaze novi klubovi, DJ-evi, nova muzika, nekako se na neki način i beži od te stare kafane o kojoj vi pričate. Da li mislite da Beograd i taj beogradski duh može jedino da opstane zapravo u tom obliku? I da li mislite zapravo da je jedini način da Beograd kasnije opstane uopšte, jeste zapravo vraćanje na taj početak? Ja, mi to ne možemo da ti kažem. Mi smo to preživjeli i to nam se dopadalo. I mi želimo to da održimo. Mi možda ne možemo da se uklopimo, i matori smo više u sve sad trendove. Ali pozdravljamo sve ono. Svaka čast, naravno. Vama je verovatno sada to prija, nama ne, ali ne možemo mi da remetimo ni vaše. Mi jednostavno hoćemo da zadržimo naše. Da održimo naše, tako je. Mi smo sad ovde, eto tako, okupljeni oko neke, ne znam, ajde kažeš filozofija, ali eto, okupljeni smo neke naše filozofije koja nama prija. Nećemo nikom da kažemo nešto da ne valje ili valja, jednostavno nešto, mi pričamo naše ispričane možda priče, što smo pričali 100 puta ovde i nama to prija i pričamo o Beogradu koji je bio divan. Ne kažem sada da je loš, ja volim Beograd najviše na svetu i sad ovakav kakav je i sa svim onim ljudima koji su došli ovde, meni sve to prija, ali nema tog duha, nema te malo sporosti, nema ovo je danas sve, vi se evo sad družite, svi imate telefone i sedite u kafiću i pričate telefon, zovete, zakazujete, sve radite preko tog telefona. Ja sam morao da odem kod druga ispod prozora, da mu se zvuči. Bela, siđi dole! Ja kajem, siđi dole, aj, hoćemo da odemo do grada. Ali verujem da smo se isto družili, da ništa mi nismo izgubili, niti ste vi nešto dobili sa ovim telefonima. Ili ste možda tehnikom. Bili prisniji zapravo u to vreme. Ne, sigurno smo bili prisniji. Vi gubite puno. Jer smo se družili i po kućama i, znaš, ono, odeš, nas troje, četvr se skupi, odemo kod petog, šestog, skupimo se, odemo do grada i sve to imalo nekako, neko, mi se nismo javljali roditeljima svaki dan. Ja bih rekla da je bilo iskrenije baš zbog toga. Meni danas, moja majka, danas ako me ne čuje dva puta, misli da je neki problem sa mnom. A ja kad sam bio u vašoj godini, ja sam bio odlično, odem na more, pa još ne javim 2 meseca. Jer sam morao da odem u poštu i jedna divna stvar koja više ne postoji, pisali smo pisma. Vi za pisma ne znate, za razlomice ne znate. A šta su da to donosile pisma? U čemu razlika? Evo mi danas imamo telefone, imamo mailove, imamo poruke. Zato što poruku, ti sad napišeš poruku i u toj sekundi jedno, on je dobio poruku. Ti nemaš šta da mu napišeš. Šta god da mu napišeš, to je u sekundi, ne znam. A ja kad napišem devojci ili devojka meni pismo, ti iščekuješ to pismo. Čitaš više puta. Nadaš se tom pismu. Gledaš, čitaš, plačeš. Da li će doći, da li neće. Onda kad ga dobiješ, onda ga ne otvaraš po pola sata sad. Nego, pa ga, ne znaš šta te čeka. I to su bile neke stvari, znaš, koje danas sigurno, to ne može se vrati nikad. Zapravo, pored sve te multimedijalnosti koja je nama dostupna, zapravo ste vi imali mnogo veće doživlje zapravo svega toga, mnogo veću multimedijalnost. Vi ste imali eto i taj miris, jel te, i parfem, i ti mirisi pisma, mirisanje pisma, samo iščekivanje, mnogo veće doživlje svega toga. Pisali poruke, znaš, nekad je bio jedan beogradski radio, postajao u nekoj mojoj, ne znam, mom detinstvu, bio je to noć koji je obično kretala ta emisija, zvala se Ozon radio. Oj, i zvala se emisija Poruke lične prirode. I onda ti daš neku poruku i kome se to dopadne, on se tebi javi. I to su bile divne stvari. Divne. Čekajte, čekajte, čekajte. To je sad nešto kao ono Facebook upoznavanje ili upoznavanje preko društvenih mreža. Ajde da kažemo da je preteča. Ali ti daš neku poruku telefonom, onda oni objave tu poruku u emisiji, onda se nekom dopadne ta poruka, pa onda nazove redakciju, pa pita ko je dao tu poruku, pa oni daju telefon i onda je to opet i postao. Cilj je bio da to poruku shvatio onaj kome je poslata. Ali je to divna stvar. Ja sam jednom bio poruka meseca i dao sam poruku, konj je žedan, ali on nije, bira vodu koju pije.
ja sam bio poruka nedelje i poruka meseca. Da, da. Da, da, da. Nisam bio posle pobedio dalje. Mislim da godi se bilo, pa dalje je nebolo. A što ste vi htjeli da kažete tom porukom? Mene to baš zanima sad. Pa da je konj žedan, ali da vo nije da bira vodu koju pije. Da naš konj ne pije svaku vodu. Znači, ovo danas vi možete da popijete svaku priču. I svake neke ne znam. Mi to nismo radili, meni nije mogo neko da, znaš, ja sam znao što sam hteo. Nisam bio vo, bio sam konj koji je znao šta radi, znači konj ne pije svaku vodu, tako da ja nisam do, možda pripadao svakom mjestu. Jednostavno to mi je bilo, znao sam i kako mi se devojka sviđa i znao sam se, nije mogo neko sa te mislim, sa te ljubavne strane da im podvali. Pa sam onda to tako je to objavio da bude možda slikovito, da sam birao. Samo šta sam mlađi čisto vodi, trebam to vodi. I kakav ste odgovor dobili na tu poruku? Zvali su tako neke devojke, no. Nisam ništa napravio s tom porukom. A dobro bi sad da pričaš tu, nema ne, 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 pa ne, na... Ali jednostavno, eto, to mi prijelo, to je bilo lepo. Sve je to bilo drugčije, ne znam kako sada, ja to vama ne mogu da objasnim, vi sad držite te telefone, vi živite mnogo brže, mnogo više znate o tome. Ja ne želim prvo da kajem ni da znam o tome. Jednostavno, šta mi znači to, poslaću mi poruku, stavit ću mi lažu sliku. Znači, od tada toga nije bilo. Bilo sve nekako otvorenije, iskrenije. I žao mi samo što niste pisali momci, devojke mi, devojke, momci nisu pisali pisma. Jer to su divne stvari. Jesi onda morao da ideš i lepo u školu, da naučiš srpsko-hrvatski, da ne napišeš naš, nešto sastavljeno, odvojeno, da ti kaže ona da si glup, da si nepismen i to. Znači onda si vodio računa kako ćeš onda napišeš. I sve si, u svemu si vodio računa. I onda, to vreme je bilo mnogo lepše. A ovo danas to sad ide, vi pišete sve malim slovima, sad pišem i ja. Pa sad pišem bio, pa ne može zaraz. Znači ipak ste se prilagodili ovaj današnji. Jest, naravno, ne, niko od nas ne beži od toga, ti kajem, to je jednostavno nešto što, mi u to ne možemo da se uklopimo, mi smo već matori, znaš, da bi se mi tu nešto naš brat uklapali. Boki, ima jedna divna priča, naš brat Boki je organizovao jedne godine u Vrčinu osnovnoj školi na prave čestitke. Znači nema SMS porukica, nema ništa, nego svako dete je trebalo da napravi čestitku i da pošalje jedno 10 do 15, 20 čestitaka ljudima koji su njima dragi. Šta se pojavilo, ono, u jednom momentu deca nisu znala ni velika slova, ni tačku, ni zapetu, ništa. I onda su celu jednu nedelju učili kako da napišu čestitku za novu godinu, koja je propadna. Da li duša postoji u savremenom društvu? Ne postoji. Ne? Ne. Ne, samo pare. Ne, mislim. Ne. Znači, gledaj, pare su pokvarile sve. Svi smo mi radili za pare. Pare su postojali i u naše vreme. Mi smo mnogo tih para potrošili. Ali nisu bile bitne. Pare postoje od veke. Ma naravno, ali nisu bile baš toliko bitne kao da vidi na i mi danas ne možemo bez tih prokletih para. I razlike između vas i nas je što smo imali mnogo tih para koje smo mogli da se oprostimo, jednostavno nije nas interesuje, da su druge dolazile... A danas smo imali, sutra nismo imali lista, ali su dolazile lako. Smo živjeli život, pa to. I dolazile su lako, lakše nego danas. Ovo je danas malo, ne znam. Vi se niste složili sa tim? Pa nisam, mislim, pare postoje od veka i pamtiveka, mislim. I od veka i pamtiveka svako je jurio neke pare. Međutim, u naše vreme uopšte nije bilo bitno da li je naš drugar, da mu je otac lekar, doktor, advokat, inženjer, direktor, svi smo bili jedno te isto. Ovdje u točku, isto, niko nikoga ne pita čime se baviš, šta radiš, koliko prihoduješ, jer ovdje, na ovoj livadi, to nikoga ne interesuje. Ovo je oaza sreće. A da li to se nameće... je najbitniji osmeh, šala i pošalica.
A da li to sada nameće pitanje klasne razlike, odnosno, pošto danas je demokratija i danas se teži ka nekom izjednačavanju, ka tome da smo svi jednaki, isti i tako dalje, a da li je to zapravo samo jedan privid? Da li to zapravo danas postoji mnogo više nego što je postojalo ranije? Klasne razlike je danas ono maksimalno izražena, mislim, ono to... Ja sam bio... To u naše vreme nije postojalo. To nije postojalo u naše vreme. To nije postojala klasna razlika. A, ja sam sretan i... I te bluze u školama su bile ispravljene, kao? I sretan sam... Baš zbog toga da se ne vidi razlika, moraš da nosiš... Kad priča ovde po školi. A ispod bluze si ti ono da imaš i... Koga interesuješ ti da imaš? Da se druži. Ti se druži. Nikad se druži. Ovo nam je svi bili za te sreće. Znaš, na odboru su svi bili za. Nije niko sad odskakao. Vi danas, po koje patike nosi. A fakat jeste, šta? Šta nosi, koje je šminka. Šta si bio tada, nije posto radio. Šta sam bio, a kažete mi, kako sada pretočiti to, s obzirom da... Ako smijem da dam svoj neki komentar, danas postoje lokale koji, gledajući samo cenovne razlike, mogu da budu prestiž, dok su drugi jednostavno pristupačni apsolutno svima, odnosno dok druge posećuju samo neki, da kažem, nazovimo niži staleži. Kako sada, kada gledamo sa te strane, tih lokala, kafana, eto, iz vašeg vremena ili klubova danas, kako to zapravo utiče na eto, te klasne razlike, kako to zapravo je moguće rešiti? Vi svi sad, evo i ti, i evo Marija, i sva, evo, Dečulija, želite da odete u Strahinjiću bana, da budete viđeni, da se, jer tu je skupo, tu je, ne znam, šta. Ja sam išao da vidim šta je to, a to je ništa. I ne znam šta je, ne razumem. Znaš mi, i u naše vreme je bilo prestižnih lokala, a ne prestižnih po ceni, po gradu. Je bilo prestižnih lokala, ti uđeš u lokalu. A ko je mogao da uđe u te lokale? Mogao je svako da uđe, ali nije tu bilo, znaš, ti si jednostavno u naše vreme mogao da uđeš gde god si hteo da uđeš, a si jednostavno znao negde da ti nije mesto. Šta to znači? Znači zato što negde, znaš, ti kad sedneš, uđeš u neki lokal gde su sedeli i poznati likovi, i glumci, i razno razni književnici, i poznati ljudi iz grada, i muzičari. Ti jednostavno mogu si da uđeš tu. Ali kad smo bili balavci, nismo mogli da sedimo sa mamakapar. Šta si ti morao sad? Nemo ti sad, šta radi? Gdje je sedeo mamakapar? Mamakapar je... Sedeo u Šumatovcu u srpskoj kafani. Ne, mamakapar je ordinirao prvenstveno na Čuguri. Ordinirao je sa Milanom Srdačom u Kaliniću. A mama je... Lando Landare, nema kafana, nema Libero Marconi, da. Libero Marconi je ono... Ti su kafani imao nekad da čuješ, kafana, da naučiš svašta. Sada nemaš da naučiš u kafani ništa. Sve što sam naučio, naučio sam u kafani. Dve škole naučio u kafani. Ja sam igrao slučaje, znaš, ono, odrastao na Čuguri, pa sam ono, gledao Gagu pokojnog Nikolića u Vltavi, u Trandafiloviću, gledao Milana Srdoča u Kaliniću, u Paju Vujsića sam gledao na Adi Cigali, Duju, njegovog brata. Ali ja sam ih gledao ono iz prikrajka, slušao, učio se... Upijao. I upijao. Upijao, veri. A ako je to u prirodi, ako sam mogao da sednem pored Paje pokojnog Vujsića, ja sam upio. Ako je Paja sedao u kafani, ja sam mogu jedino sednem 10 i 100. Iako je bio ljud kao stoje. Ali gledaš u njega kod casting televizor i skuplja zbato dušu, bre. Ali ti ako uhvatiš Pajinu ili od pokojnog Bate Stojkovića jednu rečenicu, pa ti je pamtiš ceo život. Ima jedna strašna dogodovština sa Ade Ciganlije, a mislim da je tu i Moma Kapor kod Ljubčeta malog, Kolibri. Kad je Ljubče
spremao neku riblju čorbu za neke Slovence, bio neki sajam automobila i sad ovi naručili posle sajma da dođu kod Ljubčeta, znaš, tu se sprema riblja čorba, riba, ovamo tamo. I sad tu je bio i Rade Gnjurac ili kako ovi Rade Vranac. I ovi uvale Paja ili Duja ili već ne znam ko je, ali oni su bili u ekipi Ljubčeta da namagače i ubace svinjsku uvo u riblju čorbu. I ovaj kako je napravio riblju čorbu, znaš, ono, kutječa, tu se servira Slovencima, ovi bog zna kako, tu već ono, Cigani, da li je Panter, da li je Toma, ono, svira. Uglavnom Slovenac na kašiku, opa, klemp, škakve klemp, i sada Ljubče kao Ljubče, znaš, Lima mali, pozovu ga, on pol, juš, šta je sad, ali u sekundi, kaže, pa tako mi spremamo riblju čorbu, to nam je ono, kao prilog. Ali ja mislim da je cela priča potekla od Paje, znaš, Paje je ono poslao ili on ubacio klempu ili poslao nekog da ubaci klempa. Vi ste eto sada se izrazili kao jedan ovaj komunista, držite Titovu sliku gore ovaj na zidu, a s druge strane ste nekako deklarisani Beograđanin. Da. I protiv ste tog multikulturalizma u Beogradu. A zar nije zapravo taj komunizam i sam Tito zapravo neko ko je doneo taj multikulturalizam u Beograd? Ne samo u Srbiju, ali evo u Beograd. Nije. Ja sam Tito pionir. Jedinu zakletvu sam dao Titu. Ja sam Jugoslovan. Ja sam imao kuću nekad i u Hrvatskoj 20 godina smo dolje bili. I mi smo svi živjeli prelepo. I bila je najlepša zemlja na svetu, najbogatija. Ma, bilo je ekstra. A sad, moj drug će reći da to nije tako, bi reći drugačije, ja se držim ovom svom, ali ja mislim da to je bilo najsrednije detinjstvo na zemlji. I sada, evo, kad prođeš ovim gradom Beogradu, ne može da se pohvali niko. Da je više napravio djeca. Ali da li mi niste odgovorili na pitanje? Mi danas imamo u Beogradu i Kineze, i Crnce, i Arape, i razne nacionalnosti. Mislite da smo ih imali, da je danas ista količina svih tih ljudi kao i ranije? Pa drugi to je napravio nesvrstane. I onda su svi su, kod nas su se školovali Arapi, Grci, Indijanci, Indijanca nije bilo. Svi su se kod na školu, u Subri bili ozbiljna zemlja. I onda je neko rešio da naplati neke priče njihove i neke dugove u kojima ja nisam učestvovao i zato mi je žao, a nije ni moj drug Vlada. I moj dede je bio četnicima. Bogu hvala da ima i među vama normalnih. Ali, to mislim, ja pričam samo šta sam proživao. I onda je došlo vreme da neko nešto naplati. Ja ne znam ko, šta i kako. I onda, znaš, ono našo lepa sela, lepo gore, pa ti kaže koja, Bati Živilić, kad je ona stvar počela da... Ljubote, čopavi Zagorac! Znaš, a onda ste vi se odlučili da, znaš, se raskusurata. I onda je tu, eto, neko se raskusurao i došlo je do ove tragedije koje se desilo u Jugoslaviji. Neko za to navija i dan danas, neko... Ne navija, ja ne navijam za ništa, ja sam čovjek samo za ljubav, nisam za rat. Ja nisam služio ni vojsku, nisam jednostavno za te borilačke veštine. Ja jednostavno, eto, ja sam, ako možda se volimo i da se dogovorimo, a to verovatno više ne postoji. Vidi, ja i ti ćemo se uvijek dogovoriti da su smo braća. Tako je. Beograd je grad koji je imao 200.000, sad ima 1.200.000. I uvek su u Beograd dolazili iz unutrašnjosti, dolazi, naseljavali ga, uvek su tražili u Beogradu neku sreću.
ali ranije ljudi kad su dolazili u Beograd su se prilagođavali Beogradu. Današnja muka Beograda je što svako nameće svoj način života koji je poneo od nekud, odakle dolazi, nameće jednom gradu, jednom velegradu, jer i onoj ex-Jugoslaviji Beograd je bio kosmopolitski grad. Vrh. Uvek bio osnovan. Uvek je bio raširenih ruku i uvek je primao svakog. Sad smo spomenuli Momu Kapora i on je došao nekog. Ono, Buk je došao od nekog, Buk Graško. Dobri naši su roditelji naš došli od negde. I svi su dolazili od negde, ali svi smo se prilagođavali gradu Beogradu. Voleli ga i poštovali. I poštovali. I Beograd je najlepši grad na svetu, nema. Međutim, došlo je to neko vreme gde su ljudi došli, nametnuli Beogradu neki svoj način života, svoja pravila igre, što meni lično se ne sviđa. Način ponašanja, način govora. Koji je to način ponašanja? Koji je to uopšte način funkcionisanja u Beogradu koji se vama ne dobro? Ne možda dođeš u grad i da buriš kao i kaš, ono, oj, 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 oj. Nije stvar u uvijekanju. A ne u uvijekanju, ne u uvijekanju. Primjer, da. Ali jedan od primjera. Dakle, u Beogradu se nekad znalo, mi smo bili jako vaspitani. Mi smo govorili dobar dan, doviđenja, poštovali smo starije ljude, bili smo onako, deca jako vaspitani. Nas stariji čovjek da pošalje negde po nešto, mi smo trčali da ne zakasnimo da mu to učimo. Znači, poštovali smo starije, javljali se, mi da se ne javimo nekad na ulici nekom i da kažem mojoj majici, nije mi rekao dobar dan, to je bila tragedija, što vi danas možda nikad i ne kažete. Odmah šamar dnevno, pesnica na dnevno, brate. Dan danas kad uđem u prodavnicu, kažem dobar dan, kako ste? Oni me gledaju čudno, kad im kažem doviđenje, još mi čudnije. Oni misle da meni samo nešto nije u redu. A to je tada bilo normalno, bilo je nekako vaspitanije. Ne znam ja sad kako, nekaj mi moje majke došla... Skupilo se novu kultura sa više strane. Moje majke došla i sada, ali nije teško biti kulturan. Neće ništa da ti se desi. Nećeš da se razboliš ako si kulturan. Znači jednostavno da poštuješ grad i da poštuješ grad u kome živiš. Da ne bacaš đubre, da ne praviš svinjarije. Ono kroz prozor kutio cigara. A ovi ljudi koji su došli u zadnje vreme, oni nekako se bahate svojim gradom. Kako gledate zapravo na to šta se danas radi u Beogradu, sa te neke strane, kakve se stvari grade, kakve se stvari uništavaju u Beogradu, koje su jednostavno, uništavaju se stvari koje su na neki način čak bile u nekim trenucima i predstavnici Beograda i neki zaštitni, da, neki simboli Beograda. Kako se zapravo, eto, da li to može da se podvede po to da neko ko je došao sa strane na taj neki način se ophodi prema Beogradu? Zato što ja ne mogu da slušim čuburu koju volim. Nemoj mi stalno da govorimo neko ko je došao sa strane. Okej, došao je neko sa strane, ali čak i mi smo se prilagodili i mi... Ne, mi smo jednostavno čutali. Ali ne mogu ja da rušim čuburu. To je suština. Kako neko može da ruši sada Češi koji su bili prelepi. Ne može neko sa strane više da voli ovaj grad od nekog koji voli. To moje djetisno za moj grad. Čak se dođeš i u tome i jeste problem. On ne zna za čuburu. On ne zna za one uđerice. On ne zna za taj grad. Ja ne mogu da to srušim zato što to volim. A njemu to ništa ne znači. Jer on u tome video profit. Naravno, ne samo oni, i neki naši ljudi koji su... Ma ceo svet zapareo. Da li, šta ćemo se tim što, eto, gradi se sada Beograd na vodi po uzoru na neke svetske metropole, svetske ili manje svetske, praveći sa nekim opravdanjem da se, eto, da Beograd stremi ka tome da se od njega napravi neka metropola, savremeni jedan grad koji će da privlači turiste. Da li zaista Beograd nema ništa drugo da ponudi osim nekih savremenih staklenih zgrada pokraj reke, pokraj predivnog Kalemegdana i drugih znamenja? Ja da ti kažem, to je strašno. Oni prave Beograd na vodi kao da Beograd nije imao nikad vodu. Dobro, živi na dve reke i 2000 godine imamo naše more. Šta će nam Beograd na vodu? Ali ne kažem neka grad i Beograd na vodi, ja nemam ništa protiv toga. Meni je samo, ja sam protiv toga zato što mi je krivo što je, naravno nije mesto u onoj železničkoj stanici, u tom stanici da bude na tom delu grada.
ali mi je žao, gde je sada železnička stanica? Zbog Beograda na vodi nema. Mi Sava malo srušimo da napravimo Beograd na vodi. Meni je to neverovatno. Katastrofa. Ali to ne radim ja, to rade ljudi koji, ja, para meni mislim da nisu Beograd. Para Venecija sa stovarištima je stvarno bilo rugo. Jest, ali to moglo da se napravi. I to je trebalo da se napravi, ali sa onim skaradnim objektima i sa onim što su oni krenuli da radi to za mene. Ja samo mislim da to radi ljudi koji ne vole Beograd kao mi i nisu odrasli u tom Beogradu kao mi. Ja Beogradu obožavam, meni je to najlepši grad na svetu. Tako i Beograd mi je, ja živim beogradski život. Uvijek sam govorio da znaš, gde god da odeš, i bogati, to je Jugoslavije, i Beograđani smo bili, nešto smo bili Beograđani, gde god da si otišao, svi su imali kompleks od tog Beograda, mi smo bili Beograđani i bili smo nešto. I ja sam se time ponosio. I gde god da sam otišao, sa nekoj sam brojio iz Beograda, Beograđani. Ali nije se teško primetiti kad si znaš šta, ili su nam se divili, ili su nas mrzili konec. Pa ne, to je, znaš, ali mi smo bili Beograđani sa svim šlifovima Beograda, sa kulturom, mi smo bili kulturno deca. Ma, nismo mi bili sa zlata deca, nismo bili bar na svoju ulogu, ovakvi i onakvi. Sve smo mi to radili što radite vi danas. Ništa mi nismo kao nešto sad finiji bili. A smo živjeli neki šlifovaniji život. Ali smo celu priču imali mnogo lepše upakovano. Tako je. Ali i srećnije detinjstvo smo nekako imali. Kad smo kod detinjstva, gde ste vi odrasli? Ja bih rekla, vi ste odrasli u jednom veoma zanimljivom, na neki način čak i intrigantnom delu Beograda, koji se s ovom nosi razne interesantne priče. Jes. Koji je odrasli tebe? Odrasli sam u braću Jerkoviću, na Voždovcu. Po meni najlepši deo grada, svako voli svoj naravno, deo grada u kojem živi. Jedan od retkih koji je preživeo. Ja sam živeo u braći Jerkoviću u tom takvom vremenu kako je bilo. U pekam. I baš mi je drago što sam živeo u to vreme, bilo je tu svega i svačega. I eto, ne znam sad tako, svi smo mi tu bili isti, neki smo eto preterali, neki nismo. Ali neki ste pretekli. Da, neki smo pretekli, neki nismo, ali... Uvek koji je pretek. Jednostavno, bio je tako nešto, to je neki muški kraj bio po meni. Šta to znači muški kraj? Bili smo muškarčine. Ja kad ti kažem za stari Beograd, mi smo se im borili za žene i za devojke i da budemo baje, i da budemo, ne znam, da vozimo dobra kola, da vozimo dobre motore, sve to koštalo. Mi se nismo libili razno raznih stvari da uradimo da bi, eto, osvojili neku dete, tako. I ne kažem, svašta smo radili, možda nas je nekih stvari i sramota, možda nekih, ne želimo da se sećemo, ali jednostavno, eto, preterali smo to, bilo je svačega tad, znati sami šta se tu pričalo sve. Mislim, ja ne znam sad baš sve. Ali možda znate više nego mi, a možda? Da, naravno, ali i više nego, da. I više nego ste svesni. Ali nije to toliko bitno. I jednostavno, eto, tako, preživeli smo ta vremena, koje su bila možda luda, ali su možda bila i lepe. A da li se to zaista sve radilo, toliko često spomenjete devojke i toliko često spomenjete tu ljubav, kada je to bila zaista neki pokretač? Pa sve. To je nama glavno bilo. Pa sve je žena. A da li je to samo bilo tada pokretač, da li je to generalno pokretač, da li je to, to je sad i neka freudovska tema, ali da li, kako bi se to sada smestilo u ovo današnje vreme? Da li danas, u kom obliku momci danas? Ja mislim da vi nemate sreće danas, mislim da muškarci nisu ono što smo ne bili. Ne sad da se ja hvalim, sad smo mi neki muškarči, daleko dobro. Ali smo bili, nismo mi neki romantičari, možda možda do duše Raša bio romantičar. Ali to je treći vek pre nove ere. Mislim da smo se više trudili, da smo se više bavili ženama, mislim da smo više voleli od svih današnjih muškaraca voleli. Evo ja im volim, moju ženu posle 30 godina braka, baš je volim. To je divno. I ne znam, znaš, ovo drugačije je, ne znam.
možda je dostupnije sve. Nije bitan bio novac, ja sam rekao ono, pare su uvijek bile. Znaš, danas se svelo, što kaže naš, izvina, danas se pričaju o sponzorušama. Ja mislim da to ne postoji. Zato što svako bi želeo da živi lepše u životu. I šta to ima veze? Znaš, i u naše vreme neko ima više, neko manje. Sad ja vozim do Viser i njih pet sedi na plaži, kao ne se vozi sam, što se ne vozi? Ili ja sad idem kolima, a on stopira da ode do vodiča. Znači li to da vi nemate zapravo nešto protiv sponzoruša? Ne, ja mislim da to ne postoji. Zato što ja bi mislio, evo, sad moja čerka ili moja sestra i to. Pa svako bi želeo i za svoje dete, od tvoja ljubica. Ko bi volio da se ona uda za nekog koji je ništa, ili za nekog, malo da je barabica onako, ali pozitivno. Barabica? Da, onako moguće da bude malo, da ne bude baraba. I da bude neki baja i da ju ulepša život. To bi samo naše vreme se to zvalo odlično. Ja mislim da bi tvoj otac više volio da se ti udaš za nekog ko će ti učiniti lepši život. Nego su više da ćeš imati problema. Znaš, ovo je sad lova. I onda kao sponzor ušao. Možda sam ja najveći sponzor ušao sve to. Sve je komercijalizovano, Ljubiša i... Znam, ali danas mi smo svojevremeno jurili te pare da dođemo do nekog ono, da bi stigli neki status, da bi osvojili nečije srce. Danas je jurnjeva za tim parama imati pare. Iz pogrešnog razloga. Znači, pare su najbitnija stvar. Treba ti velika kuća, treba ti ogroman auto, treba ti, ne, onda je trebala duša. Nije, tad su bile žene, nisu bile žene muškarci. Ali šta znači to, žene su bile žene, a nisu bile muškarci i ko je to zapravo pričao o beogradskim damama? Šta predstavlja zapravo, kako je to zapravo jedna beogradska dama? Ne može svaka žena donosi štikle i mini suflje. Trebaš da je nosiš kako treba. Ako to ne znaš da nosiš, onda ne trebaš da nosiš. Znaš, žene imaju ono, potrebu da kažu da je sve to isto, a nije ništa isto. Nije isto ništa. Ako znaš da nosiš štiklu, treba da nosiš štiklu. Znaš da nosiš minić, da nosiš minić i da budeš dama, ne da budeš... Koje su to karakteristike jedne beogradske dame? Sadašnje ili... Pričamo o vašem vremenu, a poslije ćete mi reći da li uopće smatrate da su beogradske dame opstale i u današnje vreme. Evo, mogu ja sad tebi samo da kažem koje u moje vreme koje su bile dame. Nadam. Koje su i dan danas ono na nekoj, da kažem, beogradskoj sceni. Jesu žive? Ne. Jelena Dravića? Jesu. Seka Zabić? Ne. Dame su bile sestre Mojsilović, dama je bila Olivera Ježina, glumica. Dame su bile devojke u to vreme lafica. Znači dame, žene koje su se družile, koje su znali da zaplešu, koje su imale priču, koje su bile kultivizirane, koje su imale pokriće za svoje ponašanje. Ponašanje, srce, duša. Pa, bile su lafice u kafani, bile su ono dame u ulici kada prođu, pa su bile dame. Ne znam u krevetu kakve su bile, ali pretpostavljam da su bile kako treba. Oličenje kako Bog zapoveda. Ali to je bilo oličenje, znači, neke beogradske priče. Znači, priča, da li je underground, da li je ona... priča, ali to su bile dame. Ali što je to što razlikuje beogradske dame? Ne može dama da bude Soraja, evo ti, ne može danas dama da mi bude neka... Znaš što je ovo? Zašto? Ne znam, ovo danas sve na izvolite. Znaš, ne znam, ono, igrom slučaja sam ono gledao, 10 pitanja su nekoj postavili, ono, 10 pitanja, nije znala... Nemoj tu tugu da... Da li je onda to, pošto, eto, rekli ste da sve na izvolite, da li je nešto što, eto, između ostalog, karakterizovalo beogradsku damu, to što je ona imala određenu diskretnost, misterioznost, određeni stav i zasigurno neki šarm. Mi smo sve te devojke poštovali, cenili, a danas šarm ne postoji. Tim devojkama su cijela Jugoslavija sekla vene. Danas šarm ne postoji, šta li još znači šarm? To niko ne zna šta je. Izbacila sise, a mi nekad nismo vidjeli te sise.
Zamišljali kako izgledaju. Zamišljali. E, tako. A ovo je danas sve, onako, ne znam, ja ne vidim više, znaš... Nema smisla. Ta dama mora da nosi šarm, da ima divan osmeh, da zna kada se nasmeje, da te pogleda, da sve to je bilo neko ko imalo je svoj šlif. Ovo danas je sve na izvolite, ti nemaš šta da zamisliš, on je došao već gola. To su osobe koje su bile produhovljene. Pa on je već došao sada gola. Na meki koje je zračilo. Dobre. Vidiš je... Bila kulturistkinja, pevačica, koja je ono antologijska priča jugoslovenska. Megi iz EKV, koja je lepo izgledala, koja je znala da se ponaša. Da li, kako je završila Megi iz EKV? Nažalost, završila je... Pa dobro, ja ne mislim da ona je bila dama. Jeste. Ali, ja kažem, ja mislim da nije. Ja ti pričam, dama, šta znači dama? To su bile devojke koje su tada zračile... Pazi, Olivera Katarina kad je pevala, Matice, pa ono je sekle ruke. Stani. To su lomili kafanu celu, a ona je bila zakopčana. Olivera Katarina, Olivera, da. A Megi nikad niko nije ni video bez toga zakopčanog roga, ne samo pevala. Drugčije, naravno. Ili lupala bubnjeve, ili... Ali dobro, to su legende, ženske legende grada Beograda. To su ženske legende, ali da li, mene zanima sad, interesantno mi je što ste pomenuli Megi, da li nju svrstavate među beogradske dame? Ja ne. Kako ko, ja da? I zašto i iz kog razloga? Pa ja je svrstavam, ja sve devojke iz tih 80-ih godina koje su ostavile traga u celoj našoj priči, ondašnjoj Jugoslaviji i današnjoj, i dan danas se sluša EKV. Kako je ona dama bila? Ne pričam ti o dami, pričam ti o ženskim osobama grada Beograda. Imala ponašanje. Znaš, ono koja je bila u toj jednoj priči. Ej bre, dama kad prođe da pršti. Mojsilovićke su bile u jednoj drugoj priči, Olivera Ježina je bila u nekoj trećoj priči kao glumica. Ove su bila... Kako se zvala ova glumica? Blogerke, kako se danas zovu, to su blogerke, da. Od onog bre, što je stalno glumio onog Nemca bre. Pa, žena bre, kako se zvala ona? Jelena Žigo. Jelena Žigo. To je već prethodna generacija. Olivera Žigo, koja pa Senka Sabeš, Milena Dravić. Megi je malo mlađa i Megi je naša priča. Ne, meni je to, ti je žena kad vidiš. Ja ti pričam 80-ih godina, mislim, ovo koje su bile najsjajnije godine. Pa gde je sudbat? Znaš, da ne pričamo o 60 godina. 60 godina, na primjer, Beba Lončar koja je spržila Beograd i Italiju celu, mislim, ono. Ti ne pričamo o... Čekaj, Cena bi počne pevati. Čekaj, Doris Drajnović. Ti mi kaže o pevačku Nada Mabu. To je bilo nešto. Pričam ti o ženama iz 80-ih godina, mislim, koje su stvarno, ono, ostavile neki pečat, ono. Uopšte grada Beograda. Ja moja žena. Znači li to da je zapravo ta jedna od tih karakteristika Beograđanki što su bila zapravo fatalne, nedodirljive, fatalne, ne bile su Beograđanke. Jeste. I da sam spomenuo, mislim, dame. Ja dame beogradske ne gledam, naše dame ne gledam ko što vi sada gledate, ko što ovi sada gledaju Sandru Afriku, Soraju ili neke druge, to nisu neke, znaš, to nisu dame. Ja gledam devojke koje su obeležile Beograd kao što su sestre Mojsilović, kao što je Olivera Ježina, kao što je Megi, kao što je Soka Savić. Sonja? Ne, Sonja. Sonja, pa mi smo je zvali. Da, znam što priča, nije sveki. Naravno. Onda, to je još jedno. Malo pre kad sam izašao pa sam setio kada je nekako mogu sramotno. Dara Ružić, beogradska dama. Dobro, Dara Ružić. Ne, nije bilo. Pa dobro, šta da radimo? Dobro, ali bila i Merlinka dama toga vremena. Kuda je velika plava? Jeste u neku ruku. A Danja, vjeran. Pa ne li, ja moram da pitam. Ja mogu da prođe. Dobro, pitaj, ja sam ubio. Jeste, svi ovi koji su došli u Beograd sa strane, prvu damu koju su upoznali, to je bila ona. A zašto je to bila prva dama koju su upoznali? Da, Jelena. Zašto ona je doradila baš tu. Vjeran, bre. Železnički autobuske stanice i ona, kako su izlazili, oni su tako na nju ne gledali. A čekajte, šta je radila?
Ajde pojasnite ko je, ko je bila Merva. Evo ja ću da kažem, bavila se prostitucijom. A bio je muško. Malo pre smo u pauzi spomenuli ove reku. Vi ste rekli kako zapravo celog Beograda, vi ste Beograđanin, ali da na vas najveći utisak zapravo ostavlja reka i da ste vi najveći zapravo ljubitelj reke. Ne, moja najveća ljubav, pošto je par ljubavi koje sam imao, emotivnih ljubavi, moja najveća ljubav je Beogradsko more. To je Sava, Dunav i Kazaluka, Metisu, to je Tisa. Mi nismo ni svesni šta imamo na domak naše grade, na domak našeg života. Imamo sjajne ade kao što je Ada Međica, je prostituisana Ada, ali imamo jedno ratno ostrovo, imamo Šveb, belu stenu, imamo male vode, pa na domak Beograda. Na domak. A nažalost mi prvo uništavamo priobalje Beograda sa nekim novim građevinama, sa prostituisanjem obala grada Beograda, a zaboravljamo jedno naselje koje pripada gradu Beogradu, to je Vinča. Jedno naselje gde je nastala prva civilizacija sveta, još u neolitskom dobu, znači pre 7.000-8.000 godina, gde igrom slučaja, ili ne znam kojim to slučajem, se napravila deponija đubreta na tom lokalitetu, gde su osnovali ovaj institut nuklearne fizike. Nije slučajno. A ništa nije slučajno. A zašto je sada, zašto je sada baš na tom? Zar Beograd zaista, niti okolina nije imala drugi neki predeo, plac, kako god, za izgradnju nuklearne... Malo pre sam ti rekao, mi Beograđani koji smo odrasli na Čuburi, na Voždovcu, Dušanovcu i kako već, koji smo rođeni u Beogradu, mi one uđerice nikada ne bi rušili. Ne bi rušili stare grade. Ali ti kajem, došli su, ne kažem, naravno i neki Beograđani koji su tu učestvovali sve u tom. Zarad para, zarad ovog ludog vremena, zarad ove brzine i pohlepe za novce, oni su rušili sve što su mogli da sruši. Nisu oni vodili računa da li je to stara zgrada, njemu se nije baba rodila tu, tako da on njega to ne interesuje. Pretvorili su kafane koje su bile institucije, pretvorili su neke... I onda su oni jednostavno pregradili ovaj Beograd, kako njima odgovara. Loše priče. I oni su napravili ono što njima odgovara.